prijatelj kanala, Gramno. Pozdrav svima, vlašni su Primrexus ovde, kako je, jel dobro, jeste fino, jeste lepo. U današnjem klipu, pošto sam prošli put onako bio jako tužan, igra me zajebala, sam odlučio da malo bojkotujem igru time, što ću im dati pare za novi special offer. Ja sam idiot, ja sam kretel i gledaj, to je special offer, jako je dobar, level 50 pack. Šta dobijam? Dobijam dva puta Megabox, dobijam jedan put 100 gems i dobijam jedan put 2000 zlata. Čak 2000 zlata i ovaj je dobar, duš 450 coins, big box, 69 ali puno, evo ako ću čuvam neki skin. Tako da, čuvam za neki skin, vama sam kupio malo za ovaj, DG token, da, i kupit ću ova dva Megaboxa, uglavnom Megabox da daje sranje, ja ne znam zašto je to tako, moraju da pojačaju malo ove boksove, ne znam što im je toliko govno, nek bude neki super Megabox, pa nek njega daju jednog, ali da dobiješ brawlera iz njega, sigurica, znači samo ti izleti ovako, hop, brawler ti iskoči, hop, sigurica, i to je to, tako da ljudi moji, ja ću ovdje kupim, a on će vidimo šta će dobijem iz Megaboxa, on će vidjeti šta će kasnije se desiti, da li možda ključamo Brawl Star Power koji nisam moćiš u prosto video, obavezno pogledajte taj video. Pućete suzu, plakit ćete 3 dana, ko kiša, nisam toliko plako, nikad se završila mala nevesta. No, ajde mi to kupimo. Payment successful. Ugasi mi igru, what the fuck, šta mi uradi, vrati mi moj special offer. Evo ga, 100 gemova, uhuuu, jeee, 100, mada malo je 100 gemova, ću još gemova. 2000 zlata, vrati ovo nikad niste vidjeli, 2000 zlata. Evo ga prvi Megabox, znači Megaboxovi su do sad bili veliko sranje koje sam ja otvarao, znači nije bio dobar, niti nešto koristan, niti nešto sam bio zadovoljan kao njime. Fak, ispadeni ovo, čekaj. Međutim, ja imam veliku nadu i veliku nadu polažem upravo u ovaj Megabox, da, u ovaj Megabox, ovaj Megabox mora mi da nešto dobro, ajmo Megaboxu. 234 zlata, može bolje, može bolje. Franku, fak, ništa. Derilu, sranje. Dynamajku! Cool, Dynamajku, okej. Pam! Pam, okej. Barley, imamo specijalnu nagradu, bonus. Brawler, 8 gemova. Daj be, sprdaš, daj mi brawler, a ne 8 gemova. Fuck, evo ga drugi Megabox. Ajde, molim te iz Megaboxa. Daj ljudima da pokažemo kako se iz Megaboxa dobija nešto super cool za ovaj YouTube video. I onda će oni da kupi, pa drugi će pare, ajde da mi brawlera, može, može dogovore, dogovorili smo se, super selo, ajde. Ajde, super selo, dogovorili smo se. 167 zlata, ovo je pozitivan znak, okej. Gospodin Riko, koliko imamo za Rika, nemamo za level sranje. Gospodja Pam, evo tetka Pam. Gospodin Brock, može gospodin Brock, okej. Gospodin Poco, Mr. Poco iz Loco, Mr. Barley, evo imamo dva bonusa, ajde molim te, budi nešto sjajno, dobro, molim te, molim te, brawler, 4 kartice, brawler, 3 gema, nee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 
Igra me trola 100%, brate. Trola me 100% me trola. Nemojte ljudi da me trolujete i vi. Imamo ovaj sa kao big box i 450 zlata, ovo je preskup. Ovo je preskup, neću da dam, neću, duvajte ga. Brole 3 za vez, nemam da dam, neću. Big box 30 i dobiješ za 10 game. Fuck you, fuck you, ajde otvorit ću ova dva, ajde molim te, znači Brawl Star Power. Evo, nema 100% Brawl Star Power. Ajde ovaj, molim te Brawl Star Power, nema ni ovaj 100% Brawl. Ljudi moji, šta se ovo dešava? Ljudi moji, šta se ovo dešava? Jel imam koga sljedećeg da upgradeujem? Imam, brate, zlata tona. Kog bi mogao sljedećeg da upgradeujem ja? Kog bi mogao da upgradeujem? Aj, kažete mi vi, znači, kog? Kog, dede gospodina, možda Dajna Majka? Aj, daćemo 290 zlata za gospodina Dajna Majka, mada nemamo više šta da upgradeujemo. Možda gospodina Bula, Bula igram često u hajstu pljačkama. On je, vidi, isto mali. Pa možemo još jednom. Koliko mu fali? Uvno, ja fali mu puno, brate. Viš, on možda može, ima potencijala, dođe na level 9. Gospodin Bull. Svaka čast, gospodine Bull. Onen će mu ćemo kupiti onaj rugby Bull skin, brate. I on će, njega ćemo, gospodina Bulla. Koliko nam je ostalo zlata, imamo dovoljno zlata. Tako da, ajde da odigramo sad jedan showdown. Ljudi stvarno traže showdown, showdown, showdown. Ja imamo dva showdowna. Ajde da provamo da uzemo malo ovih tokenčića i malo bude showdown, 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 šorka, ovo nije showdown, šorka, šorka, vi vidite šorka, ja ću se bijem, vidite samo šorka, šorka, evo javlja mi Google, potroši si pare, puko si svolo ovo, potroši si pare, evo javlja mi šorka, šorka, ajde udri, udri, udri levaj,
Pokupili smo jedan, dobro. Onaj tamo kupi drugi, hoće me gađa, valjda neće. Idem po ova dva, valjda ću uspjeti, valjda ću moći. Ovdje ima puno, možemo i to podeliti lako. Ajde, možemo, svi ćemo, svako će da i pomalo. Dobro, ja ću uzeti ova dva. Pa ću onda uzeti ova dva. Šorka, šorka. Dobro, ja uzet ću možda i ova dva. Okej, zasviđa mi se ova dva. Dobro, imamo sedam i sad ću naći neki žbun. Žbun, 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 žbun. Žbun, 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 možda i nije najbolji žbun. Pa ćemo sačekati ovaj žbun. Sad čekamo, sad imam sedam, uzu sam sedam, nikad bolje nisam uzao. Jo, fa, ne, polobi se miš. Ne, ne, vrati miša, ne, ako neko dođe, ne, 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 ne. Ispao mi miš iz stola. Pa što me gađa, pa što me gađa, nemoj baciti ovamo, nemoj baciti ovamo, nemoj baciti ovamo, ne, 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 ne. Dobre, dobro, dobro, nije bacio ovamo, baca tamo. Ili mi radi miš? Radi miš, dobre. Dobre, da se pomeram, pomeram se, okej, okay, okej. Okay. Kad bi krenuo neko vamo kod mene u žbun, kad bi prišao onako, bih primakao se tu ulaz u žbun i onda ja i rok. Mislim da bi gubio iz dva udarca, majke mi. Mislim da bi ga vrlo brzo rokno. Znači, ovo je taktika za showdown. Uzmete brzo što više možete i vičete showdown, showdown, show, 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 showdown. Tamo sigurno ih ima. Sada da izblemalo ovdje, ovaj ako se vrati, gotov je. Ako se vratiš, gotov si. A, držmo ga zajedno, držmo ih! To, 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 showdown, showdown, show, showdown, show, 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 show. Ne nju, ne nju, ona je jadna, ova je bolesna, ova je bolesna. Ova je bolesna, nećemo nju. Samo ne prilaziti njoj, znači, showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. Možemo sad je držimo, možemo je držimo, a? Može, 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 drži je, drži je, drži je. Drži ja samo kovi zido ovako igram. U, ovaj je gotovo, ovaj je gotovo. Showdown, show, showdown, showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. Udrije, ubije, to, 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 showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. Showdown, show, showdown. Udri, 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 ubije, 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 ubije. Showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. Puce, puce, to, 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 naša je, naša je, naša je. Showdown, show, showdown, showdown, show, showdown, showdown. 12 komada je pokupio ovih 15, gospodin. Super, Supri Nexus je uzeo ovaj showdown, show, showdown. Koliko sam dobio 15, koliko sam dobio 34, 60, 80, 100, 200, 500. Showdown, show, showdown, evo malo. Pazite koliko sam izgubio ovih trofejčića, znači, failovo sam nešto, mi nije se igralo. Aj mi Brawl Power daj, ajde. Zlato Nita, karta. Ah, fuck, fuck, fuck. Fuck you, fuck you, fuck you, ajmo još jedan showdown, show, showdown, showdown, show, showdown, ajde možda jedan šorka, jedna šorka, možda imam jednu šorku, daj mi neku dobru poziciju da mogu da uzim ova dva, mogu ona dva. Ona dva su mi bliža, lepša, brže ću da ih uzmem. Ne ide niko ovamo, ne ide, dobre. Showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. One će pokupiti ona i dobro, ne vredi mi tamo da idem, idemo ako gore. Da se nadam da će bude neki showdown, show, showdown, ili da izblejmalo ovdje. A odruže ovaj balestan, ovaj će se bije sa mnom, ovo neću ga diram. Možda da stanemo ovdje, a? Mislim da bi ovdje bilo okej stati. Dobro je, nije me vidio niko, osim njega, on će pobegne tamo. I sad molim Boga samo da budem drugi, treći. Drugi, treći, znači ne budem prvi, nema Boga, ali drugi, treći, možda imam neke šanse. Znači, ovo će se pomera ovako, ovi će dolaze od gore, ovi će dolaze od dole, ovo će vamo da puca, sam da ne puca vamo i sve će biti super. Znači, ako uđe ovamo, ja, ne, Leon će me ubije, brat. Ne moš Leonu ništa. Ništa mu ne mrtvi, ne, tako da Bog na peder. Jo, šta mi uradi? Nisam treba da napadam, treba sam čekam. Izgubio sam dva, jo, fuck, jo, fuck, jo, fuck, fuck, fuck. Ajde još jedan showdown, show, showdown. Molim te, showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. Ajde, ajde, mogu ja to. Mogu ja showdown, show, showdown, mogu ja to, mogu ja to. Ja to mogu, ja to znam, šo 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 šo, da vidi ovdje šta ih je, brate. Ali meni treba 100 godina da ih pokupim, znači to je najveći problem. Ja mogu dođem i da ih rokam. A ovo će me rokne ako se budemo tukli. Da možemo svako da uzme svoje. A da se ne udaramo, a? Eno ti uzmi taj, ja ću ovaj vamo. Ne možemo izda. Pomozi mi malo. Showdown, show, showdown, showdown, show, showdown. Ja ću malo stati ovdje izblejati. Su ono ubili? Nisu ubili. Ja ću malo ovdje blame, malo ću ovdje malo bleja, samo rad. Malo ću izblame ovdje. Neko će mi vjerojatno ući i onda će neko doći pa se postoji da me rokne. Ovo bi vamo mogo, više on proverava, gledaj ga što proverava. Aha, proverio je, sad zna da nema nikog.
Dobro, proverio si, druže, može da dođeš, slobodno je. Sigurno je. Pazi, joj što proveravaju, sad ti ovde. Što svi proveravaju, pa što su opasni, vidiš što proveravaju. Eno ga, puca ga, gle, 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 sad će ga ubiju. Šest ostalo, ova dvojica se roknu, me niko ne proverava, tu nema nikog, okej. Okay. Ajde sad mogu ja to, šo, dan, šo, šo, dojće da umre, ovo će da umre drug. Ovaj drug naš umire 100%, onda je ovaj bio malo bolji vidik. I onda ga umre, eno ga, ja sam rekao, gde ćeš ti na bula, evo ubio je i ovo, dvojicu je roknu. Će rokni trećeg, vjerojatno. Sad će oni se rokaju, jel da, jel se rokaju, ovaj proverava. Druže, idi bula rokaj, nema mene. Singolor Fly Gloria. Jel mogu ja njega? Mogu ali predaleko? O ne! O ne! Bule, drž ga! Drž ga, Bule! Drž ga! Drž ga, rokaj ga! Bule, drž ga, vijaj ga. Hoće mene da vija. Kakav seljak, ja ću sakrim ovdje, ne znate da sam. Ja ako sam sad zaglavio, Bul krene na mene, ja sam ga popušio ona. Idi rokaj ovog, idi njega rokaj. Ja moram pobegnem vamo dole. Sad teški ja pobegnem. Samo da ne vija mene. Dobro, ja sam utekao strateški. Ja strateški se povuko. Stavit ću ovde, iz ovog bureta. Ovdje mi se jako sviđa iz ovog bureta. Ja ću strateški da čekam. Idi, Bule, rokni ga. Bule, brate, šta čekaš, Bul? Čeka se mi... Aha, aha, aha. To, Bule, to! To! Brate, dobio bi Bule da nije pojel 300 ovih sranja, brate. Ovo je odlično odrađeno od strane mene. Showdown, showdown, dobio sam malo tokena, malo star powera, malo experience-a. Malo tokenčića, hvala ti Blitzer na ponudi, i sad ćemo otvoriti još jednu kutiju i moram da dobijem sa star power, gledaj sad. Hop, hop, ajmo, ajmo. 16 zlato, daj na majku, Derilu, karta. Koji će mi karta, šta će mi, koja švi divide od karte? Big game, hunting party, obi volio da budem boss jedno, majke mi, volio bi da budem boss. Tako da ljudi moji, kupili smo, pa do sad iskreno, najbolji, najjači special offer, dobio sam svašta nešto, čuvam gemove za skinove, volio bi da budu 49 tokena, tako nešto kupit ću sigurno do dva skina, neki hivam, neka ih, a vama preporučujem da ne trošite pare na boksove, jer su govno crkli da bog dio njihovi boksovi, ustrali se da bog da. To je to, hvala vam puno, vidimo se neki sljedeći put, ćao, subscribe-ujte se na kanal!